Za sada su u okviru programa Zaposleni po meri vašeg biznisa odobreni predlozi projekata za obuku mladih za CNC operatere i zavarivače, kaže Mira Zlatkov iz Job Info centra. S obzirom da su projekti odobreni, mi sada krećemo u realizaciju tih samih programa obuka. Kada govorimo o CNC operaterima, ovde imamo učešće 4 kompanija. To su kompanije ŽLB Solier, D-Kompani, samostalna zanatska radnja Stojanović i preduzetnička radnja Mić Božidar. I ovim projektom je planirana obuka 14 lica do 30 godina. Kada govorimo o zavarivačima, ovde imamo 3 uključene kompanije i mesta za 12 lica koje će se obučavati u ovim kompanijama. I za ova zanimanja obuke će biti realizovane u kompanijama koje su iskazale potrebu za radnicima ovih struka. Praktičnom delu prethodit će teorijska obuka. Prva faza u realizaciji ovih samih projekata jeste kreiranje planova i programa obuka, a ono što jeste značajno kod ovog modela, što se ovi planovi i programi obuka kreiraju prema konkretnim zahtevima kompanija i prema zahtevima konkretnog radnog mesta, što znači da će mladi ljudi kroz ove obuke sticati jedna vrlo praktična i primenjiva znanja. Obuka se sastoji iz teorijskog i praktičnog dela, s tim što je već deo obuke ovaj praktični deo koji se odvija u samim kompanijama i uz prethodno obučene mentore koji su sve vreme sa mladima, prate ih prilikom njihove obuke u kompanijama i prenose im znanja vezana za ova zanimanja. U Job Info centru zadovoljni su interesovanjem kompanija i mladih. Konkurs za firme koje žele da učestvuju u ovom projektu otvoren je do kraja marta. Mladi nezaposleni iz Pirota stalno mogu da se prijave u Job Info centru za različite obuke. Projekat Zaposleni po meri vašeg biznisa je svojevrsni nastavak projekta Znanjem do posla. Ovi projekti rezultat su saradnje vlada Švajcarske i Srbije, a u Pirotu ih realizuje konzorcijum ZIP centra i Udruženje Osveženje.